Ivana Šopić pročitala je noćas pismo velikog šefa u kojem je saopšteno da je Valentina Stanković diskvalifikovana iz zadruge. Valentina je po napuštanju imanja došla u posjed svog telefona i iskoristila priliku da komunicira sa svojim pratiocima putem Instagrama. Valentina je objavila sliku i napisala "bolje ne ume". Potom je objavila reči podrške koje je dobila od svojih pratioca. "Nisi ti kriva, jednostavno svega ti je došlo glave i okružena si 24/7 lošim ljudima i haosom. Greota što nisi sebe uverila da možeš da izdržiš još mjesec dana pakla, da pobediš svaku devojku koja je ušla u taj začarani krug i da budeš prava slika morala i časne devojke, što i jesi. Žao mi je što si tako izabrala i što te snašlo. Budi jaka, nemoj se više dovoditi u probleme kroz život i pametno biraj ljude sa kojima ćeš deliti trenutke i život", glasila je poruka podrške. "Dete drago, zašto izađe iz zadruge pred sam kraj? Toliko si se mučila ovih mjeseci i sad ovo", glasila je druga poruka. "Ko zna zašto je to dobro, a kažu da sam borbena, a da je luda, luda je. Udara ko struja, ništa ne boli, samo crkneš", odgovorila je Valentina. "Draga Vale, budi srećan što si izašla, ne može to baš svako. Hrabrost je velika preskočiti kapiju. Uživaj u svakom danu od sada, pa u narednih 100 godina", glasila je još jedna poruka podrške.